Da li ste vi učestvovali u ovom postupku u bilo kojoj fazi i u kom svojstvu? Da, učestvovala sam na tom jednom glavnom pretresu kada je doneta odluka da se predmet vraća u istragu. Bila sam u svojstvu zastupnice oštećenih. Takvo svojstvo ne postoji u krivičnom postupku. Možete da se setite malo bolje kako ste svojstvo bili. Da li ste priložili punomoće za zastupanje oštećenih? A molim vas uopšte, pogledajte sudski predmet pa nađite tamo. Gledo, pitam vas, recite mi vi, da li ste priložili punomoće za zastupanje? Kako ste se predstavili sudu? Sud me je obavestio o početku glavnog pretresa, pozvao kao neko ko učestvuje u postupku na strani oštećenih. Zašto je vas pozvao? Zašto? Zato što je sud dobio veliku dokumentaciju od Fonda za humanitarno pravo. Ne. Ja taj zakon nisam vidio, iskreno ću. Nigde nisam vidio da je moglo lice koje nije pravnik ili advokat da bude punomoćnik.